zlo. Zavezan za drvo, ne znam gdje se nalazim, bez mape, bez interneta. Sigurno se pitate kako sam ovdje završio. Ja se uvijek fleksujem svoje žene kako imam nevjerojatnu moć snalaženja. Kako vjerujem u to da ne mogu da se izgubim. I zato smo odradili ovaj eksperiment. Ona će mene da odvede gdje god hoće, a ja trebam da se vratim kući bez mape, interneta i bez ičije pomoći. Na sve to, rekla mi je da mi je spremila nešto za mene, bez obzira uspio ja ili ne, na kraju ta stvar će me ostaviti bez teksta. Dobrodošli u prvu epizodu, vrati se kući bez pomoći. Ovo će biti moj najbolji dan u životu. Šta? Zato što idem vrati da uživam. Raskinuli smo partu. Oh my god. Našli smo gdje ćemo da ga ostavimo. Ne znamo će se snalaći, iskreno nikad nismo bili tu. Biće ovdje. Odlučio sam da vam ne pokažem gdje se nalazim. Da ovu avanturu proživite iz mog ugla. Mislim da je vrijeme da ovo pokažem na YouTube. Krio sam već 7-8 godina snimam za YouTube. Znaš kako čudan nosiće? Kao da naš nosi neku pelenu. Normalno izgledam, ili tako? Pa. Da li se vidi iza da mi se mrda kao da se možda ukaknja? Ajde mi. Izla sas. Malo izla sas. Bravo, we are going dark. Što staje na pačke? Izvinite, ne vidim šta daj mi. Opa, odo smo, a? Bravo, bravo. Neko će misli stvarno tako napojom. Aaaa, povjetarac. Šta će ljudi misli koji vidje skvojeno? Pa ne znam, ljudi gledaju, brate. Ćao, ljudi. 34 minuta treba kolima. Gde ideš ti, burac? Pa koliko će mi treba 6 godina, bajs? Da si mene ostavio tamo, ja kao prvo ne bi znala na koju stranu da idem. Zašto si? Ja, nisam zapamtio gdje je bilo sunce. Ne, šta je zapad? Ako se ne pomeram duže od pola sata, ili jedem, ili sam mrtav. Ok. Ja se ne bi vratila nikad u životu odatle. Ja se bojim samo da te kerovi neki ne napadnu. Neće mene kerovi, gledaj koliko isam. Tvoja slobodna procena, gdje te vodimo? Nisam ostio uzbrdo. Znači, sedim u kolima i nisam osjećao da se auto ide gore dole. Znači, molim Boga da je u Vojvodini. Nisam čuo kao zvuk mosta. Tako da otprilike znam da smo između Save i Dunava severno. To je to, eno ga. Ovrat ko balkanski misterije, šta je ovrat? Da, ljudi, nemojte se prdat. Najzbiljnije, ja sam malo uplašio. Nisam čuo zvuk ljudi zadnjih 15 minuta. Bro, ja sam bojim, brat. I znaš šta je najče? Odjednom se smrklo. Nemojte, ljudi. Aj, nemojte, molim vas. Smrklo. Zašto je ovako grbavo, brate? Šta se dešava? Što se mrdamo ovdje? Off-road idemo. Aha, zabranjeno smatranje, snimanje i pristup. Oh my god. What the fuck, gdje ste vi otišli? Lovište. Fuck. Čekaj, ovo. Ja ne znam šta je ovo. Ne, ja ću tebi držati za ramena. Čekaj, zatvori vratice. Oh my god. Oh no. Šta je ovo? Gdje ste me vi odveli? Oh my god. Nemojte me ostaviti, molim. Ajmo, bole. Ajmo, čao. Čao. Nosim ovu traku. Nemojte ići, molim vas. Evo guske, evo guske, guske. Doviđenja, mahi. Pam, brate, pupa. Gde se ja nalazim? Šta je ovo? Brate, gde sam ja uopšte? Šta je ovo, brate? Dobre, nije katastrofa. Zašto sve je ravno, znači u Vojvodini sam i dalje. Ajoj, gle, baj se ovom žbunju. Samo se ne probuši na ove ruže, čoveče. Dobro, imam bajs, bit će mnogo lakše. Sada veliko pitanje, da li idem levo ili desno. Pretpostavljam da ovuda nisu došli kolima, jer ne vidim nikakve tragove. A ovdje vidim kada je malo išao auto. Tako mislim da ću izabrati ovaj pravac.
Ovo će biti dugačak, dugačak dan. O, dobar je majstvo. Au, brate, ne znam se otišli lijevo ili desno. Brate, ovo je mnogo teže nego što sam mislio. Kao očigledno mi je da se otišli tuda, ali ja mislim da... Nešto mi je govorio da se tuda otišli, samo da bi mene zbunili. Ajmo. Znači, tu su i oni bili, dobro. Definitivno je ćorsu kak. Znači, ipak je u ovom drugom smeru. Ovo je predobro. Sada moram više da podignem sice. Snimao sam jedan klip s Aleksandrom Romanom u biciklizmu. Taj klip nikad nismo završili, ali sam puno naučio toku snimanja tog klipa. I jedna od stvari je da moraš ono skoro da opružiš nogu kada verglaš. Što znači da ja moram podići ovo ovako. Mislim da će ovo biti bolje. Samo mi neko volan mi onda nizak. Ali ajde. Koliko je lakše da se vergla. Izvinite me, u kom pravcu je Beograd? Aj, ja bre. Ubeđen sam da smo iz onog pravca došli, ne znam zašto. Krenem u pogrešnom pravcu i vozim se sat vremena. Onda sam izgubio 2 sata jer moram i da se vratim nazad. Ova ulica mi baš deluje prometno, a sad ne znam u kom pravcu bi bio Beograd. E tu daljini se vidi kao neko, ne znam šta je to, brdo, neka šuma, ne znam šta je to. Iskreno, plan je da dođem do rijeke, onda skontam da je to Sava ili Dunav i automatski znam da je Beograd. Podsvesno hoću da izvučem mobilni i da pogledam gde sam, razumeš, on kao ok, gde sada dalje. Toliko sam zavistan od ono Google mapa, toliko sam zbunjen, brate. Mislim da će ovo biti mnogo jednostavnije. Zbog nekog razloga ženi idem u tom pravcu, ne znam zašto. Imam osjećaj kao da je tamo reka. Mislim da je vrijeme da verujem svojoj intuiciji. Nikog smisla nema da krenem u pravcu njive, ali srce mi govori da ću tamo naći Savu. Ubeđen sam, ne znam zašto sam ubeđen. Nema nikog smisla, ali idem u njivu, brate, boli me dupe. Ovo je jedna lagana od najglupih ideja koju sam imao za video. Čovje čorska koja je nečija kuća tamo, ne znam, iza da li se vidi. To je nečija kuća. Znači, dalje mislim da je u tom pravcu reka, ali ja blokiram taj put, tako da iću vamo, pa ću onda poslije ići desno. Jako ne reći što ja ne znam gdje je Obrenovac. Čuo sam za Obrenovac milion puta, znam viceve o Obrenovcu, a ne znam gdje. Nemam pojma u kom je odnosu sa Beogradom. Tablice koje vidim su KŠ. Šta je KŠ, brate? Ne znam, stvarno. Hvala. Nema čemu. Znači, ljudi staju u kolima i mene pitaju za uputstva, pa ja ću se ubiti, pa ne mogu biti više izgubljeniji. Jel ovo realna stvar? Na drugoj raskrsnici mene ljudi pitaju gdje je neko mesto. Znači, idem tamo, pa makar crko, idem do kraja. Iako je znam da je Beograd tamo negde, ja idem do kraja, vrate, vamo, nema veze. U mojoj torbi se nalazio traker i Goca je mogla da pogleda u svakom trenutku gde se ja nalazim. Da ono zgradu to posto. Ne, Dario se zeznuo, otišao je prema Obrenovcu u neki put u njive, a trebao je da ide vamo, a on je otišao vamo. Ne, ajoj, ne. A joj, pa on nema šans, on ako se zeznuo na prvoj krivini, on neće nikad doći kući. Bukvalno prvu krivinu koju je mogo da promašio. On neće nikad doći kući. Znaš šta dugo nisam radio? Vozio biciklo bez ruku. Malo pauzu, ne znam zašto ovaj put počeo da skreće u pravac koji ja ne želim da idem. Znači, verglam, brate, crkva sam, nije mi dobro. Plan mi je, vidim neku fabriku skroz daleko, pogledajte ovo. Fabrika je jako daleko, ali imam osjećaj da je ona pored rijeke i da tu naš njoj treba neka voda. Idem do nje i onda ću naći rijeku i to je to, rešio sam cijelu misteriju. Sad, ako ta fabrika nije pored rijeke, izgubio sam previše vremena. Ok,
Krivo mi što nisam poneo drona da snimam sve kako verlam. To bi bilo čitanje, mogo bi da poletim da im sve oko sebe. Baš mi drago što sam ovo radio. Onako prava avantura. Levo je Obrenovac, desno Rogar. A ja želim da idem pravo. Sramota me, ja stvarno ne znam gdje je Obrenovac, gdje se nalazi na mapi. Vjerojatno mislite da lažem. A majke mi ne znam. Ali pošto nemoj idem pravo, ipak će ići Obrenovac. I ne vidim ovu fabriku, ne znam gdje je. Pojavili se kući i sad ne znam gdje je. Je li ovo zabranjeno ili dozvoljeno? Zbunjen sam jako. Slabo zračenje, a? Da sam kolima poneo bih, majke mi. Au, brate. Au, brate. What the fuck? Ovo je jako loše. Ja sam krenuo u ovom pravcu da nađem reku. Ja sam našao jezero. Odakle ovdje je jezero? Ne vidi se na kameri iza jezera. Moram naći neki prilaz. Ovo nema nikog smisla. Otkud jezero, brate? Ovo nema nikog smisla. Treba bude Sava ovdje. Ne jezero. Gdje ima jezero ko Beograd? Ja nemam pojma uopšte. Skontali smo po mapi da je on pogrešio mnogo i da nastavlja dalje da greši. I ja ne znam, meni je njega jako žao, mislim, ja ću jednom trenutku vjerojatno otići kolima po njega, pošto mi ga jako žao. Ja, ovo je krenulo gore nego što ja mislila da će biti. Yeah. Šta je ovo? Sada nisam 100% siguran da je ovo jezero, zašto imam osjećaj kao se voda kreće u jednom pravcu. Kad gledam površinu, voda izgleda kao da ide u ovom pravcu. Međutim, izgleda kao jezero, jer vidim tamo jedan kraj jezera i tamo vidim drugi kraj jezera. Iako reka ne bude bila s moje desne strane, to znači da je ovo jezero. A otkud jezero ovdje? Ja nemam pojma. I ne vidim više nigde onu fabriku, ljudi. Vidim je. I dalje je jako daleko. I dalje želim da odem do nje. Dario je došao do jezera i sada može da ide ovamo pa da se vrati na taj normalan put, ali ne znam šta ću raditi. Evo ga na jezeru je. Sad pošto sam sišao pored vode, bit će zanimljivo po se penjem uzbrda. So mi ide u oči i peče me od znoja. Već tamo! Ej, bliži bri! Jo, kerovic, mi sve zeznali. Djubra djena. Znači, lova je ovako. Na moju nogu, bre. Ovo je zašto se ja zaletao da se popem uzbrdu, oni misle se ja da bežim od njih. Ne znam zašto imam osjećaj kao da je ovo tek počelo. A ja sam mislio da sam negdje na pola puta. Prokutao sam ušicu. Iskreno, u ovom trenutku nemam pojma šta radim, samo verglam. Imam osjećaj da to je jako, jako glupa ideja. Nemam uopšte pojma u kom pravcu idem. Mislim da će doći do rijeke Save. Došao sam do nekog jezera. Ja sad se nalazim u nekom naseljenom mjestu. Nije bila tabla na ulazu, ne znam kako se zove. Hoću nađem neku prodavnicu, pojedem neku čokoladicu, nešto malo se zastim, malo se odmorim. Pošto sam i glana i baš dugo vozim. I dalje kašljam zbog one mušice što mi je ušlo u grlo. Našao sam pumpu koja se zove Art pumpa. Tako ima veze umjetnost i benzin. Čujemo od vetra, ali meni je prebrutalno. Ovo mi je jedan od najjačih dana u životu. Nemojte se čuti ako ovo postane serijal. Imam osjećaj da ću sada naiđem na Savu. Ono jezero me samo zbunilo. Okej, onaj auto se okreće, možda i jesu samo njive. Gle, ove šumetine, brat. Au, brate, ovo nije Sava, definitivno. Nema šanse da je ovako uska Sava. Šta ova šuma radi tu, brate? Jako sam radozvan da odemo u šumu. Aleksandar Roman u meni žele da ode malo na offroad. Aj probamo, šta nas košta. Malo vremena i energije. Malo, brate, ovo ne odi nikuda. Aleksandar Roman bi otišao do kraja. Nam osjeća da je iza ove šume
Sava, direkt Sava. Ovo je bio prvi put da se osjeća kao da stvarno nemam pojma šta radim. Ali sam ipak odlučio da verujem u sebe, da verujem u tu ludu intuiciju. Nešto u meni govori da je to pravac ka Savi. Če neki lovci da me upce u šumu, mislio sam divlja svinja. Sam debel ko vepar. A? Ovo je ograđeno. Zašto je ovo ograđeno? Ja sam totalni idiot. Ja sam idem pravo, tamo je Sava 100%, oni mi je ogradili. Ajde ću lijevo. Neko vrijeme sam moram vratiti lijevo opet. Ne, zašto sam otišao u šumu? Mislim da ovo bila prečica do rijeke, ljudi. Još da nisam siguran šta radim. Ovo moja intuicija do sada nije bila u pravu, ali nije bila ni pogrešna. Tako da... ja sam sam u šumi. Brate, šta je ovo? Ti su ovo grantugi, brate. Koji sam ja, idiot, neviđeni konj, kako sam uspio se zaglavim u ovoj šumi. Neću više nikad skrenuti u šumu u životu. Samo bih želeo da dodam da ja bajs uopšte nikad ne vozim. Zadnji put sam vozio kada sam snimao taj video koji nisam završio biciklizmu, a pre toga, ko zna kad sam zadnji put vozio. Ja, moje dupe, pogledaj ovo, brate. Ovo ne može proći čovjek na bajsu. Juj, jesi mene. Zašto sam ja, Aleksandar Romanov. Najjači biciklista u Srbiji i šire. Nezaustavljivi bajker. Offroader. Nezaustavljiva sila. Čujem kola. Čujem kola. Yes. Yes. Kraj šume. Oh my god. Aj, nemoj mi krivit GoPro. Yes. Nemam pojma koji je ovo put. Ali sam ubeđen da je tamo Sala. Ovo je key. Da se ovo se ne potopilo od rijeke, to je jedino što ima smisla u ovom životu. I idem pravo, ne idem ni levo, ne idem ni desno, ne idem po putu, nego idem pravo. Nemoj da je moja intuicija svo vrijeme bila upravo, ni šuma me nije zaustavila. Evo, moralo biti ovako strmo, a? Evo je, Sava. Ajoj, nije Sava. Ajoj, šta je ovo, brat? Šta je ovo? Šta je ovo bre? Gde je Sava? Dok se Dario gubi. Nije da. I da, imam ovoliko malo nade, znači nisam odustao i mislim, ako odustanem, šta? Samo ću napred pauze, onda ću morati opet da krenem, tako da nema opcije da odustanem. Moja intuicija još uvek nije pogrešila, ali nije bila ni tačna. Ja previše imam komaraca, ljudi, znači... I ne treba me ništa me motiviše. Sam treba komarce me oteraju. Ubeđen sam i dalje da je tamo Sava. Pa ja idem uz Savu. I samo ću se moliti da u jednom trenutku s desne strane vidim Savu. Ako ne dam vidu ni jednom trenutku, ja sam idiot. Ali, nemam vremena za čekanje. Zašto ćem pojest komarci. Samo molim te, budi s ove strane. Joj, ljudi, gledajte ovo. Put ide ka Savi. Ako je tamo Sava. Znači Sava je tamo 100%. Opet ulazim u šumu, rekao sam da neću ulaziti u šumu. Gde si Savo, molim te, Savo, pojavi se. Yes. Yes. Mišljam se da odem ovdje u restoran. A bojim se da ne završim kone priče, ono konjač i zec kao lik koji kulira da padne mrak i da me pojedu komarci, ne znam nijem šta. Još uvijek imam snage u sebi, tako ću da verglam. Brate, bicikl me dobro poslužio. Baš je dobar. Idemo. Imamo i prvu mušicu u oku. Ja znam da sam stavio ponet naočare,
sam se kasno setio. Ako se setio već kad mi je bio povoz prekočio. Jedno je salo, sam došao od Ćorskaka. Če ne može se ide dalje. Tako da plan je da odem na ono brdo pored reke. Mislim ću onda ići samo s tim brdom do BG-a. Ne znam koliko sam siguran u vezi ovog puta. Ali ono, mislim da ću ipak ići sa njim. Jer imam osjećaj kada će uskoro padne mrak. Neko sunce, kao da je sve neko sve tamnije i tamnije. Ne sam pravim pauze, znači moram sam da verglam. Kod mene mir, tišina. S jedne strane Sava. Baš je magično. Mislim, bilo bi magično da nisam mrtav umoran. I da me dupe ne boli, znači koliko me ljudi dupe boli. Mislim, drago što sam kupio, ne baj skače, ali brate, nisu puno pomogli. Mislim, ne znam kako bi bilo bez njih. Drago mi je da bole i gocu uživaju. Plan mi je da im se pridružim. Mi uživamo. Znači, moram napravim pauzu. Sam imam problem zašto komarci mi grizu čim stanem na 5 sekundi. Da vučem rukave nazad. Što najgore, nije da me bole mišići kao na butinama. Boli me najviše dupe i bole me zglobovi na ruci, šake, kako sam naslonjen na volan. I leđa malo, zašto sam iskrivljen baš dugo. Iako to što sam našao reku je jako dobra stvar, on tačno zna gde sam i gde trebam da idem. S druge strane, brate, ovi komarci me ubili, znači, ubili me. Aj, ne mogu da pravim pauze, razumeš? Možda mi je bolje išao kroz civilizaciju, stavljamo malo sednem, pojedem čokoladicu, ovo ono. Tu, brate, stane, napadne me 20 komaraca. Znači, nije da sam ostao bez kondicije, nego jednostavno nisam navikao na ovako dugo vožnju bajsa. Znači, dupe me odvaljuje, brate. Zglobovi me boli i leđa. Potom to bi se navikao kad bi vozio svaki dan. Ali kondicija? Znači, uopšte, znači, tako sam se ono utrenirao, to mi je baš drago. Wow. Znači, bilo bi lepše da sam na kvadu, ali ajde, dobro i na bajsu. Iza mene je autoput. To je sad ispred, iza mene je autoput. U moje glavi će sad bude Novi Beograd ispred mene, ne autoput. Imam osjećaj da je ovo je put za Beograd, a tamo je put za Zagreb. Gde su oni mene ostavili, brate? Sam ja našao Savu i otišao negdje da ne trebam da idem. Znači, ja sam ubeđen da je ovo put do Beograda. Samo da li moguće da je Sava toliko kribudava ili sam ja nešto to loše skontao. Evo ga, autoput, predivan prizor, a Sava i Dunav se spaju u Beogradu. Gde sam ja, brate? Ja pratim tok Save i nema nigde Beograda. Gde su oni mene odbacili, brate? Ja sam već trebao da nađem na Dunav, to jest na Beograd. Ovo predugo traje, brate. Ja ljudi verglam satima i satima, ne mogu više da verglam. Ovaj truckavi put, otpali su mi zglobovi, dupe mi je otpalo, ne mogu više ljudi. Gde je Beograd? Šta je ovo? Kaka se obrda, brate? Otkud ovaj autoput? Šta je ovo, brate? Gde sam ja otišao? Smiješno, ali ja nemam izbora, moram otići kući. Ovog puta išao negdje idem, otpalim iz globovi, a vidim tamo jedan odličan put, tako da pratit ćemo njega. Dokle on ide, ne znam. A, bar više nije truckav put. Ovo neko još mogu i da preživim. Imao sam osjećaj da mi je jedno 5 puta bilo lakše da vozim po ovom ravnom putu. Koliko god taj put po zemlji izgleda dobro, mnogo je teži za vožnju. Najgore je to što nemam svetlo na biciklu, što sam iznajmio. Nisam ja osvetljen uopšte. Ako ću ići po noći, mora biti ovako isto neki offroad da nema auta. Ne mogu ići u civilizaciju, to je loše jako. Zašto ja još uvijek ne jedim BG? Posljednja čokoladica. Jedem je već od muke. Ovo sunce u životu nije brže zašlo. Đubre jedno. Vode mi je ostalo 2 gutljaje. Aj, ja sam ženjan. Znam, idem u dobrom pravcu 100%, ali brate, ne znam zašto tako daleko. Baš dugo verglam. Ništa. Dobro veče. Moralo se jednom desiti. Kako sam ovo uspio? Dva lanca, dva, jedan pored drugog, kako ovo moguće uopšte? Davno nisam namještao lanac, ljudi. Ne pameti. Treba da bude prilično jednostavno. Mislim da je vreme da mi otkrijem tajnu šta se stvarno dešava i gde sam ja pogrešio. S obzirom sam bio ubeđen da sam u ovom delu, da kažem, Srbije, jer nisam prešao nikakav most preko nijedne reke, znao sam da moram naići na jednu reku, da je ovo bila Sava ili Dunav. Skontali ste u videu da sam jurio Savu. I stvarno sam je našao, međutim ima jedan problem. Sava krivuda. Ja sam bio ubeđen da je Sava prava. Još si rimuje to. Naravno sam ja naišao na te Savine krivine
I put, koji je trebao već da bude gotov, je izgledao kao da tek počinje. Truckavi putevi su me ubijali, vozio sam duplo sporije, umore počinje da me stiže, ali sam znao da ne smem da odustanem. Ubi me, promaja, morao sam. Muzika mi mnogo pomaže. Ne znam zašto nisam ranije počeo slušam. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. For your love with a cold hard hatred. Ovo će zvučiti glupo, ali bukvalno zadnje dva sata konstantno razmišljam da odustanem, ne mogu više, čemu ovo crkla sam, ali ono verglam. I uvek razmišljam o sebi, malo će biti glupo, ali kao ono, šta ako neki profesionalac u biciklizmu ili recimo Aleksandar, kojeg sam spominjao prethodno, šta ako on bude gledao ovaj klip? I ja želim da on kad bude gledao ovaj klip bude u fazonu, brate, lik nije vozio ono, ne voze lik nikad bajs. I ovo je uradio za jedan dan, kao okej, okay, dobar je, potrudio se, dao je sve od sebe. Svim profesionalcima, ovo što sam ja uradio danas, vjerojatno smiješno. Ali, žene budu u fazoni, ne, baš je dobar za amatera, kao, vidi se, lik ima neku vatru u sebi. I nije sad da kao meni treba neko njihovo kao priznanje da oni kažu, ej, siće, ti si dobar. Nego čisto da ja znam da, eto, ne znam, teško je da objasnim, malo bole leđa pa ne mogu da razmišljam. Ali kao u fazonu, naš, ono, želim da budem jedan tih ljudi koji, ono, naš, imaju vatru u sebi, koji neće tako bez veze da odustaju. Čak i ako totalno nema smisla, ovaj klip neće ništa bolje, prvo će dosta klipova, niće ja zaraditi nešto više para od njega, nije ono kao, nije najbolje trošenje mog vremena. Da kažem, kao nije najprofitabilniji. Jedna osoba s kojom se boriš si ti. I dobro je kad ti imaš dobru sliku o sebi, kad ti veruješ u sebe. Nekad kad ti bude stvarno bilo teško, a bude ti trebalo da guraš, kad bude trebalo da daješ sve od sebe, moćeš jer si uradio ovakve gluposti, razumeš? Radiš ovakve gluposti i te gluposti si izgurao, onda možda izguraš nešto što ti je stvarno bitno. Da, ovo je sve samo trening. Okej, dosta sam srao. Nastavljamo se verglanjem. Žedan sam, znači popio bi sad vodu iz ove lokve, majke mi. Da sam care sada. Koliko može biti loša ta voda? Realno, to je samo kiš. Čekaj, prvo ostalo mi dve kapi ovdje. Svaka kap je dobrodošla. Kao na hemiju, onako s vakumom da izvučem. A? A? A evo jedna je za Bear Grylls-a. Kako on brat pije onu vodu iz onog govneta od slona? Ali me lik pogledao kao ko je ovaj idiot ovdje? Šta radi ovdje predveče nedeljom? Dalje, danas je nedelja, dan za odmor. Molim te, budite fini kerovi, molim te, budite fini kerovi. Ćao lijepi, doći. Dođi se mazim, ti si dobar ker? Bravo, lijepi. Ćao, ćao. Gdje ste mi neki čupavci? Vi hoće da se grizete? Šta ste neki grickavi ker, a? Ovo si opasan. Dobre, nisu me napali. Samo mi daj neki bolji put više, bre. Nemam više se truckam. Jej, poželao sam novi put, dobio sam novi put. Yes! Ja, konačno, konačno! Ah, yes! Yes! Kao što vidite, pada mrak. Ja sam sve umorniji i umorniji, znači ono baš mi je teško. Nemam da pravim pauzu zbog komaraca, a i zašto će pasti mrak. Imam plan B za ovakvu situaciju, taj plan je. Ti veća se najezio, a tek je build up, znači nije ni drop. Opa, idemo! Moram prebacim u veću brzinu. Male brzine nisu za mene. Drop!
Miloše! Gde je taj Beograd? Šta se dešava, bre? Gde je Beograd više? Nemam još puno dana. Još šta si ja upustio? Ne, neko sprda, brate, kakaj sad ova pruga? Ja ne mogu više, pada mrak, ne mogu. Plan B je bio najgori plan do sada. Definitivno. Mislim da treba da se uozbiljim, da gledam da uhvatim jedan tempo, da ga držim, da što manje pravim pauza, jer iza je baš smrkava siza. Znači ono vidim kako je sve mračnije i mračnije. Gledaj ovo što je lijepo, brate. Kako je lijepo, brate? Ne znam šta je, mom iz stres ruke, izvinite. Pogledaj, kako je lijepo sve nekako. Zvuku da objasnim. Kao da su neki oblaci ili zeleni. Wow, volio bi ovdje dođem još jednom. Stvarno izgleda magično. Wow, gledaj nebo iza. Wow, gledaj nebo iza, zalazi sunce, nebo sam. U šta se ja opustio, brate? Ovi prutskavi putevi su najgori. Vole me i zglobovi i dupe jako. Brate, ovo sunce sve brže i brže zalazi. Došao do malo boljeg puta. Ajoj, koliko je bolji put. Ajoj, koliko sam si ja zvezno. Ajoj, koliko je bolji put. Koji sam ja idiot, sam išao off-road pored Save. Bolje sam 5 puta promašio put. Ajoj. Evo još jedan autoput. Ja ne mogu da verem. Ja ne mogu da verem. Šta sam ja upravo sebi uradio sa životom? Palio sam blic na telefonu, kad neki auto ide, ja ovako mašem, da me on vidi, da me ne zgazi. Brate, ovo je toliko glupo. Toliko sam žedan, toliko sam gladan. Verglam non stop, put je dobar, ali je toliko mračno i toliko me boli svaki mišić. Boli me, skoči iz glavove, kolena, kukovi, dupe, svaki deo dupe te me boli, ramena, gornja leđa, donja leđa, vrat, glava. Ovi ručni zglobovi me ubijaju, znači, jako je mračno, znači ja se bojao preko dana da će me zgaziti ljudi, a ne noć. Na sve to, ekstremno sam žedan, ekstremno sam gladan, treba mi pauza, nisam pravio pauzu zadnjih ne znam koliko sati. Drago mi sam u kondiciji, ali moje tijelo polako počinje da otkazuje. A najgore od svega mi je bilo to što nisam znao koliko sam udaljen od grada. Ko mene je sve bilo crno, nadao sam se da ću vidjeti neku zgradu, neka svetla. Ništa se nije vidjelo. Imao sam osjećaj da sam bio okružen drvima, oko mene su prolazila kola, samo sam želeo da napravim kratku pauzu, samo malo da dođem sebi. Ljudi, našao sam spas. Kafe, bar i restoran. Ovo mi je trebalo. Znači ne mogu više stojim. Ne vidi se, ova maska je skroz mokra. Mog znoja. Ja sam bukvalno gotovo. Ajde, kono, bre, molim te, možda uđe, brate, žensku kira. Voda. Dario. Pa šta ti radiš, čovječ? God se je vidjela na mapi da sam prestao da se pomeram, ona se zabrinula i došla je autom da vidi šta se dešava sa mnom. Naša me guca, lano. Ne mogu da se obradim koliko mi mozak ne radi. Jesi ti normalan, čovječ? Šta ti radiš ovaj? Bukom, došao sam u ovaj kafić. Tu je kraj mog plana, ja ne znam šta ću dalje. Tijelo mi je skroz otkazalo, mozak mi je skroz otkazao, noć je poginuću. Moram smisliti neki plan. Aj prvo jedemo pa ću smisliti neki plan, molim te. Kako si me našla? Pa imao se lokaciju. Jako malo sam išao po putu, sve je bilo zemljeni put. Lepo izgleda, baš dobro miriše, baš. Aj, probaj, mi smo molim. Kalorija. Je ko za kako si ja spažio danas kalorija? Od kad sam došao kod Save, ja nisam pravio pauzu. Pa mogu zbog komaraca. Videli smo, mi vidimo... Ja stanem, ubij me komarci, ne mogu,
nisam pravio pauze uopšte. Doneli smo odluku da spakujemo bicikl u auto posle večere. To nije kraj priče, jer za samo 2 minuta ja sam se pokajao zbog moje odluke. Ja sam inače Goci namerno rekao da mi nikada ne govori gde se nalazim i koliko mi je ostalo do grada. Samo nisam ovo očekivao. Brate, lažeš me, tu dovde šetamo peške. Da. Oh my god, koliko sam bio blizu. Jako si bio blizu. Gle. Pa nisi trebala doći po mene, brate. Nisi trebala doći po mene. Ne, brate, ne. Ja mislim da imam još 2 sata da vozim bajs. Gle. To je to. Gledaj, evo ga. To je to, evo ga, Novi Beograd. Znači, maksimalno 20 minuta sam imao. Stani. Nemoj, idem bajs. Nemoj. Što da ne idem? Nemoj, nemoj da te čekam. Ne, odustao sam na samom kraju. Fuck. Ajde se vratimo nazad i da se vozim bajsom kući opet. Ajde, molim te. Iako se osjećam kao neuspeh. Toliko sam se trudio i failo sam sam kraj. Ne mogu na 5% zadnjih da izgubim. Što mi nisi rekla, Vergla, imaš još jako malo. Zna si izgubio, ali ostavite što. Goca je za kraj spremila iznenađenje. Tako iznenađenje da me je direkt pogodilo u srce. Toliko me zavolila duša da sam sljedeće jutro, čim sam otvorio oči, seo na bajs i odvozio ostatak puta. Duplo. Evo mi pored znaka od splava. Pošto sam došao jako rano, nažalost splav ne radi. Daj ne vjerujem da sam odustao na ovako maloj distanci. Ali evo danas je da je poduplam. Vjerovali ili ne, sad mi je još gore. Sad imam i upalu mišića, sad sam se ohladio. Bolovi su mnogo jači. Jedno što sam odmorniji, ali me sve duplo više boli. Sad još samo da vratim biciklo nazad i onda vam pokazujem šta je meni Goca pripremila sinoć. Šta je mene natjeralo da čim ustanem da se vratim na mjesto gdje sam zapeo. Toliko me je pogodilo da bukvalno otvorio sam oči i došao sam ovdje. Nisam ni čašu vode popio. Uuuu, protreći, brzo. Sve nije dobro kod mene. Ovo je užas, Goc. Ovo je... Ja sam pao na zemlji, ti me gaziš, bro. Gubim sve osim kilograma.